Evo smo na kapiji broj 1. Ovde se skrene sa glavnog puta za Gnjilicu. Ide se ovim putićem ovde, ovde, ovde. I dolazimo na kapiju. A ovde je sva vojska prolazila. Smenjivala, davala straže, davala redarstvo, davala svašta. Mislim, vojska SFRJ. Ovo sada nije u funkciji. Bilo je na prodaji. Evo, zaključano je sve. Na prodaju je bilo, da li je prodato, ne znam. I ovde piše, vojska Srbije zabranjen pristup. Znači, nama je zabranjeno da uđemo unutra i snimimo bilo šta. Ali da, ispoštovat ćemo to. Nećemo da budemo, mada može se prođe svuda, ali nećemo, nećemo. Ja se sećam kao klinjo. Ovde je bila mrtva straža. Možda ovi stari vojnici znaju. Tu je bila mrtva straža. Šta znači mrtva? Znači puca bez upozorenja. I ja da sam ovo uradio nekih 60-ih, 70-ih godina, ja bi bio mrtav. To je to. A ovo sad što prikazujem, do 80-ih, možda i 90-ih godina, bio bi okrivljen za tešku špijunažu protiv države SFRJ i bio bi sigurno doživotne robije. Idemo dalje.